ovde u Londonu ovo potpuno normalan, miran i sunčan dan. Ovde sinoć nije bilo nikakvih nemira, iako je ozbiljnih problema, kao što smo čuli, bilo severno od prestonice u Birminghamu i u Manchesteru i u Nottinghamu. I naravno, imamo atmosferu iščekivanja, jeli, da li će u Londonu policija i večeras obezbediti mir i da li će i u ovim gradovima severno od Londona biti prekinut taj talas pljačkanja i nasilja ovih grupa mladića. Premijer David Cameron je, kao što smo čuli malo čas, dakle, poručio još jednom da u borbi protiv ovoga neće biti nikakvih kompromisa, da će policija dobiti sva ovlašćenja koja su joj potrebna i da u teoriji policija može da upotrebi čak i gumene metke i vodene topove, iako ljudi iz policije kažu da će oni pokušati da ostanu verni tradiciji delovanja ovdašnje policije, koja koristi zaista minimalnu silu neophodnu da bi se obezbedili javni red i mir, ali naravno i oni napominju da ukoliko žele recimo vodene topove, mogu iz Severne Irske da ih prebace u roku od 24 sata. No, mislim da se svi nadaju da to neće biti potrebno i da će samo povećanje broja policajaca na ulicama smiriti situaciju. Dakle, ne zna se tačno šta će vlast preduzeti da se večeras ne ponovi nasilje na ulicama. To i dalje nije jasno. Mislim da je jasno da će pokušati povećanjem broja policajaca i instrukcijama tim policajcima da budu, ako treba, grublji. Jel, da se tako izrazim, da se oni nadaju da će na taj način uspeti da zaustave ove grupe mladića. Mislim, mislim da se oni nadaju da su u Londonu već zaustavili i sad je ostalo da se recimo u Manchesteru, u Birminghamu, u Nottinghamu, u ovim drugim gradovima gde je toga bilo sinoć, da se to tako zaustavi prosto povećanjem broja policije. Recimo, u Manchesteru će večeras biti udvostručen broj policajaca u odnosu na sinoć i čak će i policija iz Škotske biti upućena da pomogne svojim kolegama, znači južno od škotsko-engleske granice, jel, pošto ovo što se dešava, se dešava u Engleskoj, ne dešava se u Škotskoj Velšu ili u Severnoj Irskoj. Kuriozitet, koliko ozbiljno se radi da se ovo zaustavi. Sudovi u Londonu su dva suda radila tokom cele noći kako bi procesuirala, dakle, stotine ljudi koji su uhapšeni zbog učestvovanja u ovim nemirima i mislim da je to deo strategije da se pokaže onima koji u tome učestvuju da zaista će biti posljedica. Hvala ti, bio ovo uživo iz Londona, Dejan Radojević, novinar BBC-a. A o aktualnoj situaciji u Velikoj Britaniji razgovaramo i sa gostom Vesti, Nenadom Radičevićem, novinarom Politike. Dobar dan, dobrodošli u Vesti. Dobar dan. Gospodine Radičeviću, šta je po vama ključni razlog za ove višednevne žestoke nemire u Velikoj Britaniji? Za sad je nezahvalno prognozirati, odnosno tvrditi šta je konkretno bio razlog, ali očigledno je da su te socijalne razlike koje postoje u britanskom društvu sad eskalirale, da je jedna sahrana mladića iskorišćena za ovakav pravi bunt uglavnom mladih ljudi i da tu ima više aspekata. Jedne su te socijalne razlike i da su praktično neredi krenuli u najsiromašnijim delovima Londona. Drugi aspekt je recimo obrazovni sistem britanski, koji je sve očiglednije u poslednjih godina odbacuje sve one ljude koji su prosečni i koji ne mogu da dosegnu te najviše rezultate. Oni završavaju u manje plaćenim poslovima i samim tim postaju nezadovoljni. To su sigurno roditelji svih ovih praktično izgrednika kojih ima veoma mladih, maloletnih, čak nekih i od 8 do 10 godina koji duše nisu uhapšeni. Kako se tumači činjenica da tako mladi ljudi? Pa, oni očigledno imaju izvesnu dozu besa u sebi i nemaju nikakvu, iza njih ne stoji nikakva ideologija, tako da ne možemo kažemo da su to anti-imigrantski ili rasistički motivisani istupi, nego oni su prosto nezadovoljni svojom socijalnom situacijom. Interesantne su mete njihovih napada, a to su uglavnom prodavnice, recimo, robe, elektronske robe, zatim garderobe. Ima interesantnih podataka da su
ti izgrednici kad su obili, na primjer, jednu od prodavnica H&M-a, ušli i praktično birali garderobu koju žele da uzmu, čak međusobno u jednom veoma dobrom redu, bez prevelike panike. Tako da oni prosto žele da pokažu da su u socijalnoj situaciji koja je za njih neprihvatljiva, a s druge strane, zahvaljujući ili globalizovanom svetu, vide kako žive njihovi vršnjaci i drugde, kako žive njihovi vršnjaci u samoj Britaniji i prosto ne žele takav život. A na koji način može britanska vlada da reši ovu situaciju? Pa to je veoma teško. Ono što je ohrabrujuće je da postoji sad svojevrstan pokret ljudi koji žele vraćanje tog morala i postoje sad nasuprot grupama ljudi koji prave izglede i koji praktično pale zgrade, lome izloge. Postoji nasuprot njih grupa ljudi koja želi to da popravi, koja se organizuje i to je prosto jedan dobar znak za britansku vladu da će lakše suzbiti te proteste, ali ono što je evidentno je da, čak je u jednoj izjavi David Cameron to rekao, da je neophodno više usmeriti pažnju na obrazovni sistem, možda eventualno njegovu promenu, i usmeriti pažnju na porodicu i problem roditeljstva koje je očigledno ovde zakazao. Hvala vam što ste došli u Vesti B92.